Moj posao je mnogo lep. Morate mi verovati na reč. Zato što kad imam privilegiju da pričam sa ovakvim ljudima i da vam otkrivam, kao što su ovi koji ćete sada videti, i da vam otkrivam šta oni najdublje u srcu najviše vole da rade, onda to stvarno jeste privilegija. Nikita Milivojević i Boris Pingović, dobro jutro i dobrodošli. Ali ne samo kao glumac i reditelj, nego i kao, kažu oni koji su ih slušali, vrhunski muzičari u svom bendu koji se zove Hammond X. Vi ste prvi put o tome, Nikita, pričali, čini mi se, javno kod naše Ivane Nikolić u emisiji Moj Beograd. Yes. Ivana je bila fascinirana, pričala o toj probi danima i 9 minuta traje, to smo spremili isto, insert koji je posvećen samo Hammond X-u. Ona je bila oduševljena zvukom koji je čula. Od kad počinje vaša ljubavna priča? Ma, ljubavna priča sa muzikom, bendom i tako dalje, dugo traje. Mislim, to je nešto što nosite, verovatno, od puberteta. Sad, u mom slučaju, čini mi se, Borisom, kod nas taj pubertet traje nešto duže. Srećni ljudi. Počeo dosta rano. I nije se još završio. To je kao kad se fascinirate pozorište ili bilo čime što gde je u pitanju strast. Ali ova kombinatorika sa Hammond X-ima traje jedno 2 godine. Tako. Vi kažete Hammond X. Hammond X. Da, dobro. I poslednje 2 godine ja sam našao nešto više vremena za celu tu priču. Inače, kad bi imao još više vremena, ja mislim da bi svoje vreme provodio sa njima na svirci, na probi. Jer to sam primetio da je to pitanje. Ja se mi povezujem sa režijom i sa nekde pozorište. Tako i ovde, kao i u režiji, u pitanju je samo strast, energija. Nešto što možete da razmenite s nekim ljudima i onda osetite, super vam je kad svirate. To je taman suština života. Pa od prilike. Ako ćemo iskreno, ta strast. Tako da, eto, to je neko zajedničko zadovoljstvo tu. Neko vreme jako lepo provodimo, a te noći kad smo to snimali, to je bilo jako uzbudljivo. Vidjet ćemo, da. Znate, retko je. Mi kad treba da imamo probu u pozorištu i ako treba da skupite ansamblu od, ma ne više 10 ljudi, od 5 ljudi, to je muka živa. A mi se okupimo oko 11, 12 i počnemo da sviramo i sviramo da ujutru. Ali to je meni dobar znak, zato što kada ste zauzeti, znači da ljudi vas žele i na drugim mestima i u raznim projektima i to je za vas kao umetnik je mnogo važno. Multitalentovani Boris u grupi, šta sve radi? Sve. Ja pevam, sviram gitaru, mislim svi zaista tu nema nekog manje važnog zadatka, svi podjednako učestvujemo u celoj priči i valja reći, svi smo iz pozorišta, svi smo na neki način vezani za teatar, u stvari ne na neki način, nego profesionalno. Dakle, ima tu glumaca, ima tu nekih direktora pozorišta, ima reditelja, ima nekih tonaca, tako dalje. Ali, mislim, teatar nas je na neki način okupio, a ovo smo, muziku smo zavoljeli možda čak i pre pozorišta i nekako to nas okuplja i ta neka hemija koja se desila je vrlo interesantna i poželili smo prosto to da eto malo obznanimo u javnosti i samo da ne zaboravim da kažem da 27. to je sada u subotu. U subotu? Boga mi već preko sutra uveč u klubu Fest u Zemunu. Evo, ali u subotu je Slava Zemuna, znate? Zaista, eto. Da, krstovdan je Slava Zemuna, tako da će s vama da zaokruže taj lep dan. Eto, tako da uveč u 11 sati u klubu Fest počinje naše svirke i nadam se da ćemo svi zajedno da uživamo. A posle toga i osim toga, gde još svirate? Pa svirat ćemo 30. zatvaranje festivala Bitev u klubu Bitev teatra. Posle jednomesečnu festu ćemo da sviramo. Sviramo u klubu Narodnog pozorišta i tako dalje. Dalje će se stvari odvijati. Javljat ćete nam sad kad smo se upoznali, jel da, i u ovom svetlu, kako dalje svirate. Sad ćemo da vidimo kako izgleda ta strast na sceni. Ovo je, mislim, bilo u ustanovi kulture Palilula, valjda, jel? Jel tako? Svirate Pink Floyd? Da, to nije uživo svirka. Ovo je snimak, ovo je više... Ne govorite ništa. Niko ne bi primetio. A šta svirate inače? Da. Šta svirate? Šta je na repertoaru? Da. Pa, ceo bend ima... Zapravo, posvećen je 60. i 70. godinama. Može se reći, sad je popularno to kao tribut. Tribut 60. i 70. godinama, zato što smo nekako sami shvatili da je to neki okvir u kojem najlakše i najbolje plivamo. Ali kažu mnogi da je tada bila u stvari najbolje i najkvalitetnija muzika. Pa jeste, 60. i 70. su zapravo porodile i dogodile sve što zapravo valja i u 80. i 90. godinama. I mi kada smo nekako čeprkali i kopali u potrezi za materijalom, shvatili smo da mnogi stvari koje znamo iz 80. i 90. su zapravo stvari iz 70. i 60. Jel režira Nikita?
kako da, da trudi se, ali, treba, ali mi ne damo. Treba da se odmoriti ne, stvari. Moram da priznam da je u stvari ponekad jako relaksirajuće biti u drugom planu. Ne morate stalno da odlučujete, da vodite, tako da je tu veliku odgovornost preuzimaju Boris svoja i tako dalje. Ovo je antologijska rečenica. Da, da. Pribeležite no, to, no, pa mu ponovite no, na pozorište. Sve što je tu javno izgovorio. Ovaj, jeste, zaista nekad, onako, ne morate stalno da vučete celu stvar. To, to je lepo biti u drugom planu ponekad, zaista. Vrlo iskreno to govorim. Kad imate ovakav prvi plan. Da. Onda je okej. Naravno. Onda je okej. Ovaj, ima jedna rečenica, sad sam se setio, govorit ću svema ovome, pozorišna u tekst koji sam nedavno režirao, Tom Stoparda, Rozi Gil su mrtvi, pitaju glavnog glumca ovaj, šta rade glumci kad ostare. Pita ih on, da li znate? Ovaj, kaže, ne znam. To kaže, ništa i dalje glume. Ovo, tako i ovo, šta rade rokeri kada ostare i dalje sviraju. I odno druga zanimanja pa, da, i dalje mislim, sviraju. Svirka je nešto što je stvarno. Kažu da ste stvarno dobri, da napravite mnogo dobru atmosferu. Ljudi koji su vas slušali, osoba koja nas je povezala je sa takvim entuzijazmom govorila o njihovom rock'n'rollu da, da morate to da čujete. Dakle, za početak idite u fest u subotu uveče, onda zatvaranje Bitefa, sve ćemo da vam javljamo. I samo za kraj da kažemo da zajedno rade na Strindbergu njih dvojica, Boris Pingović, Nikita Milivojević, Narodno pozorište, kad ćemo to da gledamo? Pa probe su počele u stvari pri kraju ove sezone, negde u maju, pa smo napravili pauzu, sad je nastavljamo. Put u Damask, to je naslov, vrlo komplikovan, značajan projekat. O, tu sad ja vodim, dobro reći. Kompens, da, da. Ali Boris i ja smo ovaj, ovaj, iz raznih predstava, saradnice i drugari, tako da je jedna više u celoj priči i sa Narodnim pozorištem. Mislim da je strašno uzbudljiva ova avantura sa Strindbergom. Premijera za Dan pozorišta Narodnog, 22. novembar. Lepo, lepo. Mnogo vam hvala. Slušamo vas u festu u subotu. Hvala vam. Obećavam. Dođite. Kako, obavezno, obavezno. Nikita Milivojević i Boris Pingović i Hammond X.